Ona je prepodne sad, da. Ona je prepodne. A ovaj nalaz ti ovde, da ti ostavim ovde ili kako to od... Pa ja mislim da ti ne treba, ali ja ću da ga ostavim na sto pa ga ti, pa se vrati tu koleginice će ti ga dati. Znači, slušaj Vera, urotrak treba da se snimi. Eko, urotrak. Je to dobro. Ako hoćeš ti svrati za ovo, ja ću da ostavim taj nalaz. A sad, ja sam donela tegla i on da ti je donela tegla. Izvinite. Ne može, ovdje su kod mene dalo mi, ja sam i donela da ona sutra nije tu, ide za Beograd. Je to dobro? Ovdje će da budu, to su kese. Da, ako hoćeš ti svrati pa ih uzmi, a posle dođi kod mene. Baš, može se to. Pa ne verujem da ja ništa rekao. Ništa, baš ništa. Ajde, a? Da, nastavno. Ja ću, ajde, baš ću da pitam pa ću ti javim. Sad. Ne, to je ovako gde je interno, preko puta interno. Da, preko puta interno. Ne spirometrije, nego tamo preko interniste kad si bila. Ti na jedno mesto li si išli? Gore, to je skroz gore. Važi. Vidi. Ajde, bravo. Ću da pitam sad baš imam ovdje jednog pacijenta pa ću da pitam. Pa ja baš sam ti se nadala da ćeš da dođeš. Dobro, nije problem, super što vidimo, ajde. Znači tako... Ma da, cirkusi, nego mora da se ide dalje, a šta ću? Čekaj, a što se ti ne želiš sam? Zašto se sam? Pa kako da se ženim, imam da, ali ajde čime posle, šta treba, razbijam glavu, šta radim, da budem kriminalac? Šta da radim? Treba dođe dete, koliko sad pampers, evo imam po bratima, dao Bog, dobio dete zdravo pravo da je živo 150 godina, sve najbolje želi, ali jadan on isto da mu nisu u njegovoj koži, pa on jadan zna kako mu beži, kad dođe da se kupuje pampers, išao sam par puta s njim, mene me strah hvata, a ovamo pričaju bela kuga. Pa patikice za ono detence duplo skuplje nego za nas. A šta će ono da ih nosi? 2 meseca i kraj. Porasla nogica, mora mu menjaš. A ovamo bela kuga, kaže, koja bre bela kuga be prijatelju, šta prodajete ovim ljudima, šta je bre ovo? A to jeste, ali šta posle radim, da ga gledam da se muči, da nema, da u stare dane idem da pravim cirkus i mislim da mi ne dolikuje, ne doliči. Šta posle da radim? Ja sam 7-8 CV-a predao. Da sam imao 3000 eura u keš, mogao sam da se zaposlim. Ali kako sam dostaneš? Pa neću, kopat ću ja nešto, vidjet ću brzo. Moram neke papire s ovim Italijanima da vidim sledeće godine Eurocup, nadam se.
Ja sam već predao tamo pa će vidimo nešto da smuvam, ako mogu. S njima. Tamo da radiš? A da. Ma oni da mi daju papire, znam ja šta ću raditi. Mi daju papiri da mogu ja da prelazim granici i da ostanem duže nego što mogu, šta je ovdje na 2 mjeseca, 20 i nešto dana i oni pukli, nije ni tamo kao što bilo, nije uopšte sjajno, mali vremenski period, stanovi su skupi i onda šta da radiš? Dobro, a šta ovdje radiš, sad kad si bez posla, kako ti vreme prolazi? Pa trenutno sam sad u selo, odem u selo, dođem ili tu, imam veliku kuću, pa Gornju Toponicu. Imam veliku kuću, imam veliki plac. A tamo, u selo imaš tu? Imam i tamo. A tamo nije moje, to u stvari zet i sestra su mi tamo. I onda odem kod sestre, tamo, vamo, ne mogu ja. A to, tvoja žena se Rođen. Pa je li 2 sestre? Dve, jedna je pani, jedna je tu udata, ono ima sina. I onda odem kod njih. Zimi zbog grejanja, ja sam ovdje sve na struju, ne mogu da stanem kao da se greje, ne bi mogao još, dug mi otac ostavio još i sad. A što stanare ne kriviš? Pa morat ću od proleća na tome radim. Sređivao sam kuću, imao sam iznad mene, oni su bili 4 brata, zamršeno malo, pa bio moj sprat, pa iznad drugi, oni me poplave, pa sam i s njim imao problem, pa onda moralo da prođe vreme da se to sve osuši, pa sam sad rado gletovao sve to, pa na proleće 99% ću da izdam. Ali sam morao da sve to renoviram, sve što sam zaradio s Italijanima, ja sam ulagao gore da to rešim. Šta, da bijem ovog što me poplavio, šta mu radim, ja mu kao me gleda šareno, ja ga pogledam, ja sam imao 2 bypass, pogledam ga, ovo što ugradim 3. bypass, pa šta ja sad radim što ti izme pogledao, kod mene je poplava dole, smo vrata otvorili, voda na sve strane, iverica se digla, ne mogu otvorim vrata, mrtav gladan gledam, onako, ništa, šta me ništa treba platiš, uopšte tu, da misliš, ja ću sad renoviram zbog tebe što tvoj sin došao iz Švedsku i zaboravio da zatvori ventili i ja da snosim neko troško. I šta rekao, što je zaključio sad ovdje, rekao, da te ne pustim, rekao, te sve onda kasam. On pozva brata, pa se nekako jedva na te zasmo da neće plati. Čekaj be čoveče be, ništa ti ne tražim be, minimalno daj da rešim, šta ti misliš, što tako rekao. Će pobegaš za Švedsku pa te neću nađem. Možda ti dođeš dođi ću te nađem, rekao prijatelj. Čekaj da te pitam, a jesi imao posao sa... Zakonom? Sa zakonom da si osuđivan? Nisam osuđivan. Tuče, tuče sam imao. Kako? Da, sad ne, nisam udarovan, ne. Ali bio sam osuđivan 2 godine uslovno, 1.200.000 kaznu da platim odštetu. Zbog tuče? Da. Je to bilo neko tuče ozbiljno? Pa bila je ozbiljna zbog oca. Nije teo da doveze oca kući iz dijalize, pa on maltretirao bio oca i onda ja kad sam vidio oca da sav krvav, da pistola gledam u ruku, oka meni samo palo na pamet u prsta pistola i dok ja stignem do bolnice da on mrtav i onda ja. Sam ga pitao što ga ti nisi dovezao kući kad imaš nalog na Milošević, da možda ti ga ostaviš 1,5 km pred kuću i da ga maltretiraš da on izađe s kojom bi on možda noge da stoji, posle dijalize on polumrtav čovjek, i on pošao nešto tu, sve raspravlja stavno, na prvo bam, dođe druga hitna milicija da odvezu i pacijente i njega. I onda smo se tužili 10 godina. I on posle umrta, Bog duša kao prosto, dobili smo krvi na mlazu. Posle toga nisam imao mnogo tuče, imao sam u salonu, ali to sve zbog drugih, ne zbog sebe, imao sam problematičnog brata, on sam mnogo, ali... Gledao se, nije rođen, da smirim, da bude sve u fulu. Ja sam bio gradski šmeker, nisam bio fajter i imao sam u sve kafiće svoje sapareke, sve čuvali, do 1 noću ih čuvali. Nigde nisam ostao dužan, obraz nigde nisam izgubio, računi sam imao po 12-13 ne platim gaz, da znaš, lagantno izlazim, niti imam pitanje, Bože daj, ali zna da ću dođem sutra 500 da platim. Ali se radilo, mogo si da radiš sad, ne možeš ništa da radiš, održava ništa, ja sam radio s Crnogorcima, Sorasi, radio sam s Mimozom, ma nema šta nisam radio, prašak za pecivo, sve, ali legalno. Sad ništa ti ne daju da radiš, a ne da ti posao, ja ih ne razumijem, šta oni misle, nisu mi jasni. Što te bar ne pusti, ako nije sposoban da ti on obezbedi, što te bar ne pusti da zaradiš kao pre. Kod Sobe jeste bilo, radio sam sve, ali ja sam imao mnogo para. Ne daju silu. Mnogo para sam imao, i kola i sve.
Moji komšije nemaju za leba, čude se kako ja 24 časa iz auta ne izlazim. Ali rekao, ne radite, sediš kuća, ja po 5 dana idem na Putinu za Makedoniju, nosim prasići, dole kupujem cigare, pa nosim za Negotin. 4 dana ne spavaš. Dobro, moji prime pola marku, a ja donesem 60 maraka. A Keva primi pola, otac pola, to je marka, ja donesem 60, ali sam morao, jer trebalo mi 20 maraka samo nedeljno za oca, to je za jednu dijalizu. On je išao 3 puta, znači meni 60 maraka samo trebalo za setove za njegovu dijalizu. Jer oni nisu imali uvek. Nego smo morali mi sami da se snađemo. Ako se snađe, snašli sve ko ne. I šta je sad problem po pitanju strata? Pa ne znam, ja bi znao, bilo mi ekstra. Otkud ja znam. Ovako, sve su mi radili, sve u full, samo eto, taj pritisak što imam. A sve ostalo, laboratorijske nalaze, ne mogu da veruju da mene pita nefrolog, ili imaš 3 bubrega, ili ti bubrezi rade 150%. A sumnjali su, pošto otac, da nije od toga. Srce isto, tu su udarao kardiologa, Mirko isto, kaže, nemaš ništa na srce, ali ne mogu, kaže, da skontam ni ja taj pritisak. A evo, piše da ne znaju i dalje, vode me kao nepoznatu dijagnozu. A terapiju uzimaš i... 3 puta su me menjali, uzimam redovno. I ne smanjuje se? I koliko imaš pritisak? Konstantno 100 kad pijem lekove, kad ne pijem 125. Donji, gornji, on nije opasno, ne opoprašćava ništa, ali donji šteću i srce, i vene, i sve. Gornji, on nek talasa, briga me, ali donji je opasan. To kaže Mirko. I to sad duplo sam bio popio lekove nego što mi je Mirko dao i pritisak je došao do 100. A duplo nego što mi je on dao. Na svoju ruku. I došao sam da proverim. Ja mu kažem, doktor Mirko, evo popio sam duplu dozu da vidimo sad. Kaže, sad jeste, da, bolji nego prošli put, ali kaže, opet je to mnogo. Kaže, 100 sa duplu dozu, sad mi promenio ponovno i dao neki noge. Ja. Svaku rečenicu odavde treba da pročitaš i da se izjasniš da li je tačna ili nije tačna po tebi. Ako je tačna, ispod slova T zaokruži ove 2 linije. Ako je netačna, ispod slova N. Da. Si razumio? Da, naravno. A kako reče, od škola šta imaš? Hemijski tehničar. Da mi 4 godine. Znači ovo, čitam svako pitanje i odgovaram, pišem. Ajde me nazovite me da odbijem posle, čuga.